Teme ovogodišnjeg nagradnog konkursa Evropski dnevnik, delegacija Evropske unije u Srbiji su Evropska unija i Srbija, Evropska unija u tvom svakodnevnom životu, mitovi o Evropskoj uniji, ljudska prava, životna sredina i klimatske promjene, prevencija nasilja i Evropa ujedinjeni u raznolikosti. To su teme zapravo koje se i protežu kroz samu publikaciju Evropski dnevnik, to jesu Evropska unija, njeno funkcionisanje Evrope, ja Evrope i Srbija, ali one teme koje su važne za sve mlade, to su prevencije nasilja, kultura i kulturno nasljeđe i zapravo mitovi Evropske unije, zapravo sve ono što oni i obrađuju kroz svoje školovanje, ali svakako detaljnije i o svim tim temama oni mogu da se informišu u samoj publikaciji. Sve škole i biblioteke su dobili same publikacije, ali su one dostupne na sajtu evropskidnevnik.rs. Konkurs je namenjen učenicima prvog, drugog i trećeg razreda srednje škole. Uz mentorsku podršku profesora mogu kreirati radove u pet kategorija. Poziv je raspisan do 31. januara. Ideja samo konkursa jeste da srednjoškolci, srednjoškolke i cele Srbije šalju svoje inovativne, kreativne radove na naš konkurs. Svi radovi se šalju na e-mailom na sajtu evropskidnevnik.rs, mogu da vide, ali svakako strip i karikatura se naravno šalju poštom. Nemaš puno vremena, ali mi verujemo da su se oni već polako i pripremili. Ono što je takođe vrlo važno, da oni koji su u nekom od prethodnih konkursa bili nagrađeni, oni ne mogu ponovo da se prijave, što naravno ne znači za škole. Po tri najbolja rada u svakoj kategoriji biće nagrađeno sedmodnevnim putovanjem u tri zemlje Evropske unije, Italiju, Mađarsku i Austriju.